Dobar dan svima. Ja sam Ivan Ivanović, a ovo je Ideja taksi. Ideja taksi je sasvim specifičan taksi. Kruži Beogradom, vozi Beograđani i prikuplja njihove ideje kako da Beograd bude bolji, lepši i lakši za život. Jer ko u Beogradu živi, taj Beograd i stvara. Pa šta kažete? Igramo Ideja taksi. Ideja taksi. Jovana, ti si prijavila na ovom idejnom sajtu jednu dobru ideju koja se svima nama mnogo dopala. Da. Tvoja ideja, ako sam dobro shvatio, je vezana za ceo grad. Beograd ima veliki broj lutalica koje su manje više stacionirane ili po azilima ili po ulici, nema trećeg. Imamo one dobre tvoje koje uglavnom spašavaju, nešto udomljavaju, ali i dalje nije rešen problem velikog broja lutalica koje su gladne. I negde ono što sam videla u inostranstvu slično, a mogli bi ovde da se primeni, je bukvalno automati i hranilice za pse. Ja to sam nisam video u inostranstvu. Ima, verovao ili ne, u Istanbulu. Wow. I u Istanbulu ljudi to kao rade vrlo regularno, psi su skontali da imaju hrane, gde ima hrane zbog njuha, logično, i onda dolaze uredno, čekaju da jedu. Kao što se, recimo, mislim, psi uče po Pavlovljevom efektu, vide da nešto se dešava, aha, dobit ću nagradu. Ovde bi bilo bukvalno, vidi da čovjek prilazi tome, izlazi mu hrana, oseti je, isto kao što... I znaš šta može da očekuje. Pa da, isto kao što psi su se nekako organizovali da prelaze ulicu na pešačku prelaz. Da, to je zanimljivo, zar ne? Tačno prate ljude gde, šta i kako. Znači, neko od nas kada prolazi i vidi lutalicu, ako postoji taj automat, može da dođe i da napuni tu hranu i da ostavi psima ili mačka. A kako se rešava pitanje da li je hrana za pse ili za mačka? Pa, uglavnom slična. Imaš poveđenje. Da, ja ne znam, ja imam psa, ali ne znam mačke šta jedu. Nešto sitnije, njima se daje vajda sa ribom ili slično. Aha. A kaže mi, tu inostranstvo se plaća, da li ljudi to plaćaju ili ta hrana besplatna? Ne, ubace, bukvalno se radi sa sponzorski, sa raznim proizvođačima hrane. I ovi koji se bave reciklažom plastičnih flašica, ubaciš to kao automat za kafu i onda ispadne dole kafu. Ne misliš da ovde u Srbiji, s obzirom na to kakvi smo mi, da će ljudi da kradu tu hranu i da hrane svoje pse tom hranom koja je predviđena za lutalice? Mislim, ali ajde da verujemo da ipak ovaj grad može da ima i neku pozitivniju priču u smislu da ljudi žele da pomognu, da će da vaspitavaju decu da ne bacaju flašice po ulici ili u one kanti koje generalno, kad ubaciš ovu običnu kantu ovde, ta kanta mora da prođe kroz selekciju, šta je pet, šta je staklo, šta je ovo, šta je ono. Mislim da postoje specijalizovane jedinice na ovim deponijama koje rade selekcije smeća. Pa dobro, da, ali ovde eto kao ideja je da se ubaci flašica, središ malo ekologiju grada i nahraniš životinje lutalice. Ne imamo onda samim tim manji broj gladnih pasa na ulici, smanjuje se mogućnost, pa da kažemo, ne agresije. Njihove, pa dobro, da, i agresije zašto da nekad su gladni i nisu baš prijatni. I upravo to, ja ne znam. A ne smije da jede Snickers. Mnogo dobra ideja. Hvala. Imaš sajt www.bgvasihideja.rs. Dobro. Tamo će biti postavljen tvoj predlog i ovaj kratak video i svi tvoji prijatelji mogu da glasaju. Ja bih pozvala sve kucoljupce i macoljupce da glasaju, zato što, eto, ako imate u domu i bitno je biti dobar i ovima naravno, u prahiću, u ekipi. Mnogo ti hvala, vidimo se. Ćao se, ćao. Ne zaboravite, ko u Beogradu živi, taj Beograd i stvara. Zato budite deo onih koji stvaraju Beograd.